Sada da vam kažem pjesmu koju ja govorim na svojim koncertima već 40 godina. Uvijek i svaki put. Pjesmu velikog Petkovića Risa. Najhrabiju pesmu za to vrijeme i najoštriju o vlasti, o našim životima, o ovom Balkanu. Ne marim da pijem, ali sam pijan često. U graji, bez druga, sam, kraj pune čaše. Zaboravim zemlju, zaboravim mesto na kome se jadi i poroci zbraše. Ne marim da pijem, ali kad priđe tako, sred mojih žalosti, umorni moli za dah, za spasenje, život ili pakao, ja se svemu smejem, pa me sve i boli. I pritisne očaj, samo, bez moje volje. Ceo jedan život i njime se kreće, a urlinka prolama, neće biti bolje nikad. Nikad bolje. Nikad biti neće. I ja žalim sebe. Meni nije dano da ja imam zemlju bez ubogih ljudi. Oči plave, tople, kao leto rano. Život u radosti bez mraka i sudi. I želeći da se sakrijem od srama. Pijem i zaželim da sam bio dolek. Tad ne vidim porok društvenog dečama. Tad ne vidim ni stid što sam i ja.